Stevan Korać iz Vojke je još pre 20 godina počeo da piše poeziju. Mnoge pesme su mu do sada objavljene, često učestvuje na kulturnim manifestacijama gde govori stihove, a nedavno je iz štampe izašao i njegov prvi roman, U bašti uvelog cveća. Delo je bilo odavno spremno, a autor u njemu govori o sudbini porodice koja odlazi na privremeni rad u inostranstvo. Boško, glavni lik, je otišao posle vojske u Nemačku. Tamo je radio prvo na crno, kao što se počinje u inostranstvu. Upoznao je Mariju koja je došla kod tetke u goste u Minhen. U klubu Jugoslovena su upoznali i tako da je ona rešila da i ona ostane sa njim u Nemačkoj. Organizator književne večeri u Domu kulture u Vojki bila je Narodna biblioteka Dositej Obradović, ogranak Vladislav Čikoš, tako da je učesnike i publiku pozdravila bibliotekarka Dragana Živković. Ona je predstavila Koraća uz naglasak da je ovim romanom pokazao da svoje misli o ljudima može da izrazi i u proznom delu. O romanu su govorili pesnici i pisci iz Srema, Danica Paunović, Ljiljana Sanadrović, Dušan Kovačević, Boško Marinković i Radivoj Prokopljević Proka. Jako lepo napisao knjigu, prvo jako pismeno, sa dijalozima lepim, sa opisom, ne znam, nije ovamo, ima dosta ljubavi i tako da je, mislim, jako lepo, meni se jako mnogo sviđa knjiga, jako je dobro. Kolažno je uradio, znači sitnice je ubacivao, na kraju one se spoje u jedan mozaik i strašno je što ima takav kraj. Prisutni su mogli da kupe roman U bašti uvelog cveća uz autorov potpis, a za muzički deo programa se postarao Milan Kajalić.